Dresovi i rekviziti fudbalskog kluba Vojvodina, ali i mafini, vanilice, knjige, igračke i još mnogo toga mogli su da se kupe na štandovima humanitarnog bazara koje su postavili deca i treneri Vošina omladinske škole Ilija Pantelić kako bi pomogli u lečenju Martina Lava Nikolića. Jedan naš drugar je bolestan, donosimo naše stare igračke i stare igračke i crteže da bi naš drugar Lav ozdravio. Jako mi je drago što učestvujem ovde zato što želim da pomognem drugoj deci. Vošini klinci i sve Vošine generacije su trenutno sad ovde u bazaru. Empatični, pokušali smo stvarno da neku empatiju pokažemo prema ovome šta je stvarni problem, jer na terenu svi su razigrani, trče, druže se. Mi moramo steći i to taj neki osjećaj za druge koji su u problemu, a naš mali Lav je u problemu i mislim da je ovo pravi način kako nam se pomogne. Iskreno se nadam da ćemo koliko god je to moguće više skupiti novca da bi pomogli detetu. Cena svih predmeta na štandovima bila je proizvoljna, odnosno određivali su je sami kupci, a prema gužvi, ali i rečima samih prodavaca, odziv građana bio je odličan. Baš dosta kupuju. I brada sam i satić jedan. Super. Jako je bio skup od mog tate, pa ga je moj tata doneo. Mislim da svi zajedno možemo sve i možemo da pomognemo i možemo da rešimo na ovakav način nekome životni problem. Martin Lav Nikolić je sa samo 11 meseci dobio dijagnozu retkog Shinzel-Gideon sindroma, od kojeg boluje samo 50-ak dece na celom svetu. Ukoliko želite da pomognete Martinu Lavu u borbi s ovom retkom i opakom bolešću, možete da pošaljete SMS 1503 na broj 3030 kako bi ovaj mali borac uspeo da ozdravi i da, kada dođe vreme, ode na posebne terapije u Kanadu.